Danas oko 16 časova, nešto kasnije. Snažan vetar, praćen kišom, zahvatio je područje Pirota. Udari vetra bili su jaki, dobit ću nešto kasnije informacije. Tako da je krov nastradao bolnice, međutim, sreća u nesreći je u tome što je ovo stari krov koji još nije sklonjen jer je novi krov napravljen. Tako da ovaj lim stajao gore, nije bio pričvršen i kad je krenuo jak vetar, udari vetra, boga mi, skoro sav lim, pogledajte koliko je to prostor na krovu bolnice, je pao dole. To je bilo pravo bombardovanje, nije smešno s obzirom na to da su mi mnogi ovde rekli da je zaista izgledalo veoma strašno. Ja sam snimio detalje i to ćete uskoro vidjeti. Kako kažu ovi, Nenad Pavunović iz bolnice za Pirot Plus Online. Evo me tu.